I pa svima ljudi, Gagi ovdje, dobrodošli u novu epizodu Spektral SMP-a. Ok ljudi, nalazimo se na Spektralu i dobili smo naše boje. Dobili smo naše boje, svi timovi sada imaju boje. Tu su Begluk, ja nemam pojma ko je to. Gimflas, Novatik, Zobra je tu od našeg tima. Popravili su Iron Farmu sada, Iron Farma proizvodi materijale i željeza koliko hoćete. Evo tu Snovatik. Ćao! Ćao! E, da bacim ovu... da bacim Perlu da me mogu pozvat ako me budu trebali. Inače, sad ću vam pokazati šta sam radio od proteklog streama. Šta ćemo raditi danas? Da, danas u epizodi ćemo ubijati dva videra. Išao sam u streamu skupiti, kako se zove, koliki slad. Glave, tako da imamo glave, moćemo ubiti. Oj, glavanja, nemoj tak jako. Nemoj se klepat, moljam te, nemoj brate. Brate Martin. Ovo je najjači izvoz i uvoz ovi farmaceutski stvarčica. Inače, šta sam radio? Završio sam čitav čestrum što se tiče redstona. Sada šta treba uraditi jeste da dodaju se itemi, tipa da meni neko od naših stavi na ove čestove koji item će tu biti, ja da ga stavim u sorting i to je to, bukvalno. Treba napraviti još onaj za izbacivač. To ću napraviti vjerovatno u streamu, ne znam. Možda će ovo biti napravljeno već dok vi gledate ovaj video. Uglavnom, daily se nastavlja, kako vam sviđa ljudi daily. Ostavite like dole i dođite na trovu, sad sam upravo live na trovu kad vi ovo gledate. Tako da kad završite gledanje klipa, dođite live gledati na trovu. Znači, uživancija bože. E sada, ovaj gore dio sam kopao. Danas kad vi ovo, mislim, kad ja ovo snimam, vi nešto gledate to baš isti dan, nego 2-3 dana poslije, ali nije ni bitno. Gore će oni praviti krov, a ja ću ovdje dole praviti Infinity pod i pravit ću akvarijum. Vidite, počeo sam ovdje kopati okolo, tako da će okolo sve ići akvarijum odavde, a ovdje će ići Infinity floor, tako da će biti ono fora, zanimljivo. Moće, ne znam kako će oni uraditi ovaj dio, to nije moja stvar, to je rampa rekao da će raditi i ovi ostali, tako da ja sam zadužen za farme. No uglavnom da ne dužimo, mislim da bi trebali ići dole neđe u mine i dobijem ova dva videra brzinski, da napravim još dva beacona. Da mi je lakše izroviti ovu rupu jer treba iskopat. Infinity floor će ići do bedroka, a bazen vrlo vjerovatno neće, nisam siguran još. Ali kako god okreneš, dobro je, inače... Šta se čuje ovo? Ko da je onaj se spawnuo sa... Ili nije, nemam pojma. Zatvori vrata. Uzet ćemo, ovdje sam danas namirio to sve. Ubit ćemo prvo jednog pa drugog, pošto idem ubijat sam. Nema niđe nikog trenutačno. Op. Ovo ćemo tu. Ovamo nešto trza, bog te ljubi. Idemo dole u manj. Znam da je dole farma. Ova, ali mislim... What the heck? Ali mislim da... Šta je ovo? Kimfla kuću napravio, upo kejva burazer moj. Sad Kimfla, ako ti ja zabendačim šta god, ja bi se izvinio. Mogao bi ja to ovdje neđe, a? Mogao bi ja njega ovdje neđe spavnat. Ili da ga još malo vamo, a? Ma ja ću njega ovdje krhnut.
Pa nek ide, je život. Upade ja. E, još kad bi mi našao dijamante, pa bio bi legendarni, legendarni vider. Hop, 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 hop. Hop. Eh, kuda bježim? Bježim tu. Ovo mećem, hop, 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 hop. Glavice, bam, bam, bam. Ovaj, mećemo tu. Ovo tu. Nice. Hop, hop, opa, dolazi Evropa, sad će da nas biju sile svjetske milicije. Hop, hop, opa, dolazi Evropa, sad će da nas biju sile svjetske milicije, bla, bla, bla. I to je to, ubio sam videra. Brate, ovo je postalo nekako jednostavno. Ne znam. Čim je vidi? Molim! Molim! Čekaj, meni stvarno nestala glava. Halo? What the fuck? Ljudi, šta se desilo? Nisam valjda na zid stavio iza. I jao, pa to ne valja ako sam uradio. Ajoj, ajoj, ako sam ja sam glup, majko mila, ništa, idem ljudi skupiti još jednu glavu, pa se mi čujemo kad je skupim. Okej ljudi, vratili smo se, našli smo jednu glavu, imamo sad opet tri, valjda neću usrat opet, Kimfla je našao tu glavicu, tak da hvala Kimfli. Idemo ubiti ovog ozlogošćenog goda. Ja stvarno ne znam kako mi je ona glava, i sad mi je to u glavi, kako je meni ona glava nestala, kako čudno. Ono, skupiš tri, a nemaš, brate, jako, jako čudno. Mada, važno je da smo našli, idemo sada da ubijemo još ovoga, da napravimo te bikone. I da im pokažemo kako Musa dere jarca, balan. Joj, ljebe. Hop, hop, hop. Znači, vidar se puni tu, on kad pukne, mada ga mogu i bovom rokat. Napuni se, 3, 2, 1, bam! I gdje je on sad? I sad stik otišao gore, otišao on kao gore, neki, on je veliki. Veliki, veliki. Da, nemoj mi tamo bježa doć, ajde da vam doć. Okej. Okej, okay. Elytru sam imao na sebi. Elytru sam imao na sebi, ja sam retardiran. Ja sam retardiran, ja sam retardiran, nisam stavio chestplate, nisam stavio chestplate. Na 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 glup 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 sam, glup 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 sam. Valjda moću pokupit ovo da me ne ubije. Nema mi, bježi, nema mi armora. Uništio mi armor. Valjda. Ubij ga, zobra, nemam armora, ja. Ajde, zobra. Uhne. Ja nemam armora, ja nemam armora, nemam ni helta. Mrtav sam. Zanimljiv video zapis će ovo da bude.
Meni ovo ne ide. Meni ovo ne ide. I nestale sti... Nestale su mi stvari. Čekaj, je li Zobra ga ubio? Majok. Ubio ga Zobra. Junak. Jel' meni šta ostalo, brate, mili, od mojih stvari? A očigledno da nije. Kod mene, evo. Malo sam se, da, meni nema stvari. Meni je sve ovdje nestalo. Meni je sve ovdje otišlo. Ja ne vjerujem. Sve što sam imao mi je otišlo u vodu. I sad ponovo. Pa... ne... Zašto? Zašto meni? A ne... Bježi! Ne, još jedan! Nisam ja. Nisam ja. Ne. Dobre, šuti, izvukao sam se. Da li imam išta? Nemam. Nemam apsolutno ništa osim ova dva nether stara. I gologu za gusce. Ni hrane čak nemam. Ja sam uletio dole sa... Elitrom. On je mene ubio. Jedan rip u četu za mene. Ako može. I ostavite like, jer ću ja sve ove stvari morat skupljat ponovo. O, Bože dragi. Ljudi. To bi bilo to što se tiče još jedne tužne epizode. Ja se nadam da ste vi uživali. Ja nisam. Ali vjerovatno je vama to bilo smiješno. Ja ću ove stvari skupljati u streamovima. Tako da, dođite na stream. Upravo sam live na trovu kad ti ovo gledaš. Vidimo se. Pomozi mi da skupim i daj mi snage da skupim sve iteme nazad. Jer ovo je bolno. Hvala ti ako dođeš. I hvala ti ako lajkaš ovaj video i pretplatiš se. Budi pozdravljen. Ćao.